Ko je Bog? Kralj Neznabožaca Jeru upita jednom slavnog mudraca Simonida. Reci mi, ko je to Bog? Daj mi jedan dan da razmislim, odgovori mudrac, pa ću ti onda kazati. Kad je prošao taj dan, kralj ga opet pozove i zatraži odgovor na svoje pitanje. Daj mi 2 dana za razmišljanje, pa ću ti onda kazati. Prođoše i ta 2 dana i kralj opet zapita Simonida. Daj mi 4 dana za razmišljanje, pa ću ti odgovoriti. I tako se to ponovilo mnogo puta. Simonid je stalno udvostručavao vreme potrebno za razmišljanje. Na kraju je kralj već prestao da bude strpljiv i ljutito ga upitao. Šta znači to neprestano odlaganje? Što god više o Bogu mislim, odgovori Simonid, sve manje mogu da ga dokučim i razumem. Da je vas, deco, zapitao taj kralj, vi biste mu znali odgovoriti sa nekoliko reči ono što veliki, nehrišćanski mudrac nije umeo da kaže ni posle nekoliko godina razmišljanja. Vi biste mu rekli, Bog je duša, Bog je istina, ljubav i pravda.